Da ne pitam za masku i za alkohol, jel? Hvala. Alkohol, maska, dezinfekcija ruku, jel ima nešto? Ništa? Hvala. Dobar dan. Nema? A za ruke dezinfekcija? Mislim da bi to nam je nestalo, a cukor će valjda nešto stići. Da vas pitam, maska, alkohol, dezinfekcija ruku, nema ništa, a? Samo državne. Ima dezinfekciju ruku. To. A alkohol, maske? Ne, od toga nije to je 100 dinara, a ovo je 50. A to u spreju, jel? Ne, ovako obično vidite. Vrlo efikasan preparat, a stvarno nije objektivno nije skup. Malo samo poprsko ovako razmaže i to i štiti kožu, ima masnoću, mnogo je bolje nego alkohol i efikasnije. Pod broj 2, ova maska je 5 minuta da. 1 od 3. Maska, alkohol, jel? To je to. Isto, a? Da, svi su pitali. Važi. Samo da vas pitam, alkohol, maske, jel ima nešto? Nemamo alkohol, imamo jedino sredstvo za oksiti, sredstvo za dezinfekciju. Nemamo. To se nađe. Da, dobro, hvala. Ne. Hvala. Kažu maske da nema, ali čovjek je sad pitao, kaže nema. A alkohol? To nema. Ja sam ispred vas. Ne, ništa, uđite, ma nije problem, ne treba ništa. Ništa, pa ne, nisam kupovao ovo. Nema alkohol, jel? Ništa. Ali ima negdje ovdje u okolini? Iskreno ne znam. Eto, mi smo jučer dobili po nekoliko komada za nas sa sve imenom i prezimenom, rekli čuvajte, perite, ne znam kako ćemo moći. Možda je slučajno neko dobio, ne znam, stvarno. Dobro, hvala. Nema? Super. Ništa, tek krajem nedelja. Sve krajem nedelje. Je.
Znači da ne tražim nigde u principu danas. Pa mislim možete da pokušate, ali... Ćao komšija, imaš Nutellu možda? Imam veću manju koju treba. Ima ono 125 grama 550 dinara, a pola kile je 325 dinara. Pola kile je 350 dinara. Da, Već, sad oni sad sam prodao dve vjerovne svetke, one dobre. Nemačka Nutella, to. 825 grama. Za borbu protiv izolacije, za izolaciju. To, za izolaciju. Za izolaciju, gotovo, sad se zatvaram, gotovo, ne mogu da nađem ništa, našao sam Nutellu. Evo, ima, bar da nešto ima. Pa da. Ako nema alkohola, ima Nutelle. Koliko nema alkohola, bar alkohola imam 550. Bar alkohola ima je... Mi se svakodnevno izolujemo. Je li tako? Sa alkoholom mislim. Ozbiljno? Evo. Je li to ovo ovdje što vidim od piva, a? A to je ima i onoga, normalnoga. A to nije za dezinfekciju? A ja mi one konkretnije bijelo je, mislim, ali... Je li tako? To u jutarnjim satima. Znači, preventiva na nivou. Nema ko da fali. Dobro, a beli luk? E pa i toga ima, i toga. Ali mi uglavnom crveni pretedujemo, ali dobro, ja. Bijeli ne smije radi žena, jebi. Dobro. Žene ne daju. Hvala komšu. Znam da ne čujem. A Sepsov? Odakle ti to? Na pumpi, brate, imaš ovde... Tu sam kupio. Pivo ujutru, 2 komada, to smirem živac. I evo me na kraju u kancelariji. Džaba traži sve, našao sam Nutellu, mogu da idem u izolaciju. Ostalo je nebitno. Da, imam i preparat neki za higijensko kidanje Nutelle. AliExpress radi, svakodnevno stižu stvari. I stiglo mi savršena stvar za malu Yamahu, reducir levi navoj na desni navoj M10 za desni retrovizor. Tako da ću uskoro imati i desni retrovizor na maloj Yamahi i bit ću srećan, moću da vidim šta se dešava iza mene. Ovo je katastrofa vožnja sa jednim retrovizorom, to... Idemo dalje. Da, gužva u gradu, isto kao i juče. Vreme je otprilike vožnje slično, delovi grada su samo drugačiji, ali manje više sve isto. Evo sad sam došao u kancelariju da završim nešto što imam, što ne mogu od kuće, pa ostatak radim od kuće. Ja sam uzeo Nutellu, spreman sam za izolaciju, ko mopanci Tom i Jerry.